Ovo je veliki posao. Veliki posao je. Evo i višnjaci. Evo desno. Moć. Dobro, radi se dobro. Rade ljudi. Ovo je već dobro. Ovo će, Miroslave, biti uživanje da se vozi. Biće lepo. Kakav je put bio? Evo tu sam. Koliko ste uradili do sada trasa? Pa imamo skoro 2 km. 2 km? Da. Koliko dnevno se to prati? Pa po kilometar dnevno ide. Ide, a? Kada ste počeli da asfaltirate? Juče. Juče, ali tako? Juče, jedan dan smo radili, evo danas je drugi dan. Drugi dan, znači po kilometar dnevno. Tako je. Ide dobro. Za sada ide. Svaka čast. Dobro, lepo. Kako se zovete vi? Ja. Aha. Dragan. Dragan. Odakle ste? Iročanac. Iročanac. Živim tamo za vojsko nasilje. Odlično. Kako ide firma? Dobro radi. Pošto sada je dobro. Dobro. Čekate novi kamion, ovaj s asfaltom? Čekamo samo da dođe. Nije. Na koliko dolaze? Ovimo oko desetinu komada. Ne, ne, ali na koliko vremena dolaze? A, zavisi sve kako sam pravio tude. Da. Šefe, kako ide? Ide redovno, redovno. A šta je ovo? To li je neka linija? To je sajla. Ova visina i debljina ide po sajlu. Koliko je debljina? Uval sam ga i ja. Pa 7 cm u valjan sloj. To je po PS-u, je li tako? Sve po PS-u. Sve po PS-u. Ovo je toplo još. Polako. Strašno se da. Kako ide?